Marko, obična je praksa bila i ranije da sredom razgovaramo uoči subotnjih ili nedeljnih utakmica. Evo, to ćemo da uradimo i danas. Prepodne si imali trening, sad igraju kadeti i to je prilika da vidiš decu koja dolaze. Nadam se da će imati šta se vidi. Ostaje još nekoliko dana. Ono što je do subote urađeno je urađeno. Prelazni rok još traje. Pretpostavljam da tu nije stavljena tačka, ali to je tvoj problem i problem ljudi iz kluba. Dakle, prva pa Dubočica. Imao si dosta posla sve ovo vreme, možda više u traganju za pravim rešenjima nego što se tiče treninga, to je već tvoj zanat. Šta si uspeo da uradiš? To vam točno tako, dosta stvari koje smo morali u nekom ovom periodu od mesec i nešto dana da napravimo. Šta smo uspeli da uradimo, pokazat će nam pre svega ta subota. Ono što za sad znamo, znamo da i što su nam ove pripremne utakmice pokazale, da nismo pokazali neku određenu stabilnost, odnosno da nismo uhvatili neki kontinuitet. Možda je bilo i rano, rađene su dosta stvari u nekim blokovima gde su te utakmice dolazile na kraju tih blokova i tako da opterećenje bilo i nikad nismo išli i tragali za tim rezultatom, ali pojedine utakmice u pojedinim segmentima su pokazale da će ova ekipa da izgleda dobro i siguran sam da će tako biti, ali kažem, nismo hvatili, puno je tu razloga, neki igrači su se kasnije priključili, dovodili smo neki su počeli pa su pravili pauzu kao Petrov pa se ponovo vratili i tako dalje, a sad ne nabrajam, ali kažem, ove utakmice nisu... Pa dobro, da, prelazni rok je takav i sad mi nemamo igrače pod ugovorom, nemamo neku stabilnost te strane, igrači su slobodni, ima tu milion stvari, ali kažem, ono što su nam ove utakmice pokazali jeste da nismo uhvatili baš neki željeni kontinuitet, ali opet da neke utakmice kao ta protiv Timoka koja je bila više nego korektna, odnosno mogu se slobodno kažem i dosta dobra, iako je poraz bio minimalan, nezaslužen, su pokazale da ova ekipa ima materijal, treba i neke stvari da se malo poslože, moramo da odemo čiste glave, moramo da odemo hrabro, odvažno i odlučno gore u Leskovac i da se takmičimo, jednostavno to... Ta utakmica će nam dati puno, pošto je takmičarska i zvanična, puno nekih odgovora, tako da eto, za sad je to tako kako jeste, u hodu još tražimo neka rešenja, naći ćemo ih, nadam se. Ne mogu da te pitam kakve su ambicije Radničkog u ovom prvenstvu, jer bi to bilo nekorektno sa moje strane, možda čak i bezobrazno, s obzirom na to da se još uvek slapa tim i da kada si došao ovde imao si 12 igrača, od toga 11 nisu mogli da igraju za prvi tim, pa se polako pravilo to što se pravilo, uključili su se ovi stariji, što u ovom trenutku, stižem do pitanja, što u ovom trenutku znači neki stup tima, što je jako bitno. Tolić, Dojkić, Mančić i da ne nabrajem. Da, Petrov je tu, kažem, koji se vratio i ono što nas raduje sve, naravno, je povratak Kristova i nadamo se da ćemo koliko sutra te njegove papire uspeti da regulišemo, da bi od prvog kola mogli da računamo na njega. I to je neki stub i naravno da treba da bude stub i to su igrači koji moraju biti nosioci. Imamo tu jedan određeni broj Navalje, imamo jednu grupu mladih igrača, neki kao Stojanov koji je već okusio taj prvoligaški barut, što kažu, i debitovo, ima neke minute. Stojanovića koji je jako interesantan i dobar materijal, ali za sad samo to, mlad igrač koji je stigao iz Partizana i to je neka okosnica za sad, otprilike, s nekim povratnicima kao Mančić, Neca i Novak Petrović, Kamenović koji je tu već duži period, koji bi, evo, ja se nadam, u ovoj sezoni treba da se izbori za svoj status, dobije neki kontinuitet u igri i to je otprilike jedna grupa igrača koja trenutno nosi. Kako će ići? Ono što jedino znam i što mogu reći da će ova liga biti daleko neizvestnija nego u prethodnim nekim periodima ili one, da se vratim 2-3 godine nazad kad smo se vratili u prvu ligu, kad smo osvojili, gde su bili praktično dve ekipe koje su ozbiljno konkurisale. Sad je, da ih ne nabrajam, ali sigurno ih ima 4-5 i liga je dosta ujednačena i siguran sam da će trebati neuporedivo manje bodova da bi se borilo za to prvo mesto, ali opet kažem, ima puno konkurenata, ima puno ekipa, pet ekipa koja je ispala iz ovog ranga i svaka sigurno ima neku ambiciju da se vrati. Mi smo imali malo turbulentan period, posle tog ispadanja imamo, kažem, i taj prelazni rok koji ne odrađujemo iskreno onako kako sam ja zamišljio, kako sam želeo, ali
stvari su takve, igrači su takvi, teško se dolazi do nekih pravih rješenja. Ja sam to i rekao na početku, ne bi dovodili i neću da dovodim da bi dovodio samo, nego da ako probamo da dovedemo i da to budu pravi momci i pravi igrači, igrači koji će da donesu neki kvalitet. Ajde, bit ćemo tu još malo strpljivi, ali kažem, eto, neka okosnica tima postoji, pre svega sa tim domaćim i stabilnim i starim, ne starim, nego iskusnim igračima i igračima koji su dugo u Radničkom, i oni to znaju, treba da osjeti klub, znaju kako je igrati za Radnički i da pomognu ovoj mladoj deci da to izgleda najbolje moguće.